buenas. Dobar dan. Kako je našao? Evo, malo popodnevni odmah. Vi šta radite, kako ste? Evo, i mi radno popodnevno. Vidite šta je malo. Kakav je plan našao sad? Pa, ne neki specijalni, malo voća za užinu. Na bandaž, ko kako hoće, u teretanu i trening standardno. Kafica, kako može se ubaci. Če se stići? Pa, ako ustaneš na vreme, može. Tako? Da. Je teretan obavezna? Ili je to individualno? Nije individualno, je, ali sa trenerima. Možeš da si kod ovaj... pod nečim okom da ti gledaju te brate dok su teretani. Voliš Anas? Ovo bude neko. Voliš Anas, dobar. Da. Ovde je ekstra. Ananas, nešto od ovih... Grickalica, da. Orahe, bademe. Šta nešto... preferiraš? Pa, bademe generalno i lešnik volim. Ananas mi je omiljeno voće ovdje sam kruzio. Ovde nekako slađe. Samo što imam gospodinu. Evo, znači... Čokola tamo. Ima. U ofisu. Ima. Kako dolazi? Dovoljno. Ajmo. Idemo dalje. Ajmo. Napustim za sekundu. Pa se posle vidimo. Hvala nije. To ona traka crvina. Ja. Ma da, malo proti bolova, znaš, su... Leđa, pomaže. Da, prošli da ona počela da me zezaju. Moram sada neku proceduru tu da ispoštujem. On mi je bolje već. Doleti svemu ovome što ovaj hotel rekli smo. Pa nije lako, za onaj hodnik kad uđeš to viš desno, ne sad kiše. Pa ja sam neko ko dosta vodi računao iskren i imam onako poseban značaj. Pa idem sad kad su dva treninga,
gledam ujutru uvijek da se probudim za doručak, gledam ovaj neki to sendvič, neka jaja da ovaj pojedem. Kada imamo jedan trening, onda gledam neku kašu ujutru, popodne pastu i gledam da bude integralna sa čistim proteinom, da li riba ili meso, neku salatu i to je to, a uveče samo salatu sa ribom. Pa da, da, žena sprema, imamo neku ovaj svoju ishranu koju jedemo i to je to. Pa i ujutro ono, volim čim ustanem, bukvalno još dok mi oči ne otvorim kafu da popijem, pa tek onda perem zube posle toga. Kafa vam je siva, kažem Milan, kafa vam je siva ono kao omiljena. Jeste, ja je volim. Popim 2-3 toku dana sigurno. Pa mislim, šta kad alkohol ne pijemo, ne pušimo, ona je neka najbolja za animacije. Uz razgovor. Kaži mi o ovoj dječici male koja sad sam sad počela da igra futbol. Malo mi napišeš koliko je težak, kruti, šta ih sve čeka. Da bi postali profesionalni futbaler tipa Raša Panku. Pa, mislim, ne bih sad ja ništa ne bih rekao što oni već ne znaju što se ne zna, ali ajde da kažem da ja mogu s moje strane ono reći šta ja mislim da je pod broj jedan, ok, talenat je bitan, ali on već to se zna, nije presudan uopšte, ovaj, ljubav i vera ono što radiš pod broj jedan, onda naravno krvavi rad i trening. Sve to treba i sreća da te proprati, ali ako je tako, ako radiš naporno, ona je tu i uvek će biti vetar u leđa kada treba. Samo to treba da je prepoznaš i da zgrabiš. Jeste, tačno tako. A preferiraš Tursku koji mi? Samo Tursku, da. Ovde u Tursku, ja kući. Možda imam espresso. Onaj, da, espresso aparat. Pa. Neko koji najbrži, najbolji. Da pozovem moje da vidim što oni rade. Evo, kako ćeš sina da vas pitaš u sportskom duhu, da ga usmeraš ka futbolu ili ja? Hoću. Mislim, to bi, ono, sad kažem da imam neku ambiciju, bolestno nemam, ali volao bi da bude sportista, kako kažu, zdravom telu, zdrav duh. Ali vidjet ćemo, možda i neće biti sport tip, možda ga neće zanimati ništa vezano za sport. Nema ni veze. Ma mali. Ja sam kupio neku loptu. Ima par komada. Nešto sve levom rukom grabi prvo, pa mu daš nešto ruku, ovaj, sve hoće prvo levo. Skup, što kažu, skupi su levi što operi. Da. Deficit. Nešto se žena ne javlja, možda ima pametnija posla neka. Kapica je gotova? Jasno. Odat na posao. Da. Onako iznenađuje, prijatno možda s nekim novim vežbama. Pa da, ima nekih novina, odbacio je ovaj, dosta novih dobrih stvari kad je došao, zanimljivih, interesantnih.
ništa bolje od dobro zagrevanja. Da. Ma da, ovo ono jutro što smo imali ovu aktivaciju, to je više kao zagrevanje ovo. I kao teretana. Pa kao teretana. Malo trening. Možda više taktike nego tehnike. Brat je zategnut kao zver. Kao zver, vidi ga kako vidi taj slatko kiseli osmijeh. Ovdje ćemo učit ćemo. Slatkog je, pozdravljamo i mi vas. Ovdje smo malo da radimo za razliku od vas. Da, da. Pet zvezdini. Joj! Što ga snimaš pozadnje? Što ga snimaš pozadnje? Ide ispred tamo pa kao ide kad ide prema tebi ti u rikverci i to. Lepše sam pozadnje. A jest, i to si upravo. A nisi, ti si lepši od napred, mali. Baš si zanimljiv, majke mi, moram da ti priznam, baš si zanimljiv. Čutali smo 40 minuta, brate. Baš si zanimljiv, znaš. Vidimo se, Rašo. Ćao.